Odavno sam zapazio da uspešni ljudi retko sede i čekaju da im se stvari dešavaju. Oni izađu i dese se stvarima. Ćao, Milijana. Ćao, ofici. Pre nego što mi bilo šta kažeš, samo da znaš da sam se jako oznojio. Čekaj, morala čekaj. Sam da se brišem maramicama. Samo mi reci jedan moment. Ti si došao bajsom tako bučen u košulji. Ti nije glupo? Samo ti pričaj i plaći te skupe treninge i teretane. Pusti mene i moju posebnost. A ne, ići ću u košulji bajsom. Umorio sam se. Pa naravno da si se umorio. Mislim, ko je lud ide bajsom u košulji po ovakvom vremenu? Samo ti pusti mene i moju posebnost na miru, molim te. Dobro, izvini, poseban. Danas je jako teško pronaći motivaciju i te društvene mreže izluđuju. A čekaj, samo izvini, te pitam. Ti posebno stražiš na društvenim mrežama i tu tražiš motivaciju, jel? Ne, nije tako, nego govore dela ljudi. Ljudi koji su na društvenim mrežama, njihova dela su... Influencera? Da, ali njihova dela se vide u nekim lajkovima, šerovima i tako tim stvarima. A parice samo lete, samo da znaš. Koliko si površan, nemam da verujem. Pa ne, to je samo mislim, jedna dobra, velika istina. Ja sad evo, pokušavam da razmislim koja influencerka može tebe da motiviše. Mislim, tebe možda da, druge ljude ne. Ovo ću shvatiti kao prozivku, ali dobro. Treba, ti ne voliš da treba. Vidiš neko motivacijono pismo ili motivacijni govor na društvenim dobro, mrežama? Dobro, stvarno sad ne mogu te slušam više okay. Zato što lupaš gluposti. Motivaciju tražim na drugim mestima. I iskreno, kad smo već kod motivacije, danas nam se najavila jedna... devojka koja ne da može da motiviše tebe, nego sve ovde i bukvalno da ustaneš i da ćutiš. Jedva čekam da vidim. Evo kuca, mislim da je ona. Hajde! Dobar dan! Ćao! Zdravo! Ja nisam biciklom, ali nadam se da me prihvatate i ovako. Ćao, Nataša! Dobar dan! Dobrodošla u akademac. Bolje vas našla. Evo ću ja ovde. Može, naravno. Da te predstavimo, Nataša Kovačević. Tako je. Ona je pre 8 godina napravila ovde, možemo reći, neke svoje prve korake u davnom onom akademicu. Mi smo se poboljšali, Lelo, i ti zračiš zaista. Ja, hvala puno. Pa da, to mi je bilo zapravo, mislim, jedno od prvih gostovanja. Jako sam se lepo provela, moram da priznam. Tako da sam rado opet došla. Ili možda mi obećaš nešto? Pa zavisi šta i da kažeš. Molim te da prevaspitam ovog dečka koji traži motivaciju na društvenim mrežama. Ili ima motivacije tamo? Ili pronalaziš? Šta je u redu sa tobom? Ja sam samo spomenuo to kao primer gde može da se nađe motivacija, ali evo da mi podsjetimo. Nakon saobraćajne nesreće koje je doživeo Natašin košarkaški tim, njoj je amputirana leva noga ispod kolena. Jeste. Tako je, to je bilo 2013. godine. Bukvalno par meseci posle toga sam ja i bila ovde kod vas. A od te 2013. godine stvarno desilo se svašta nešto. Ajde da kažem da sam, kad sam prošla onaj period rehabilitacije, kad sam ponovo normalno prohodala, počela sam polako i da treniram, gde sam u Francuskoj, u Parizu, uradili su mi zapravo jednu sportsku protezu, ja zovem magična noga, sa kojom sam ja opet mogla da trčim i počela sam onako malo jače da treniram i shvatila da zapravo mogu da prosto odradim sve te košarkaške pokrete. Onda sam počela da treniram sa Crvenom zvezdom i samo 2 godine i 2 meseca nakon te saobraćajne nesreće. Ja sam odigrala svoju prvu zvaničnu utakmicu u dresu Crvene zvezde i da sam se zvanično vratila profesionalno na parket i odigrala celu tu jednu sezonu. Čekaj sad, je li ima veća motivacija od ove? Ovo je prava motivacija, ali nekako mislim da bi se mladi ljudi u takvoj situaciji kao što si ti bila nekako zatvorili u svoje 4 zida. Da, i hajde da ih onda vratimo na početak. Znači, desila se nezgoda. Šta si pomislila? Da li se pala, klonula duhom? Šta te je motivisalo? Pa ja moram da kažem da od momenta kada se saobraćajna nesreća desila, ja sam, neko sam tako realno postavlja stvari. Na samom, dok smo čekali još hitnu pomoć, ja sam shvatila šta se dogodilo sa nogom. I prosto u samom tom trenutku sam odlučila da neću da posustajem, da neću da provedem svoj život razmišljajući ono čuveno šta bi bilo kad bi bilo i da se nešto fokusiram na te neke stvari, jer od takvog razmišljanja nema ništa. Da ja sad sednem i da razmišljam, jaoj, šta bi bilo da sam ja potpisala za neki drugi klub ili da mi taj dan nismo imali tu prijateljsku utakmicu, ali to zaista ne vodi nigde, tako da sam se onako fokusirala na sadašnjost, na budućnost, da vidim da ću da dam svoj maksimum prosto iz te date situacije. Naravno, nije to ni malo lako. Imala sam tu sreću da imam neverovatnu podršku porodice i bliskih prijatelja i generalno javnosti pre svega. I to me nekako guralo napred i prosto trudila sam se da prevazilazim sve prepreke koje su dolazile ispred mene, jer
Zaista smatram da svaki čovjek se suočava sa nekim životnim preprekama u nekom trenutku. Ne mora to da bude ovako kao što se meni desilo, ali na ovaj ili onaj način prepreke su tu, a mi smo ti koji biramo način na koji ćemo ih prevazići. E sad nekako u svim tim situacijama mi uvijek tražimo nekog krivca. Da li si imala ti taj problem? Ne, nisam. To je saobraćajni udes i jeste nezgoda jer nama je timski autobus je znači, išao jednom trakom, a nama je drugi automobil ušao u susret. To je jedan stariji gospodin koji da li se savio da nešto dohvati ili je izgubio pažnju za volanom. Naravno, to nije njegova krivica i jako je teško to što se dogodilo pre svega zato što je dvoje ljudi izgubilo svoj život. Tako da on, taj gospodin je morao da nastavi da živi sa tim teretom i on sigurno nije želeo da to uradi. Tako da krivca nisam tražila, jednostavno sam pokušavala da to prevaziđem na najbolji mogući način i eto da ja dam svoj maksimum u tom trenutku da prođem kroz sve te faze i da se vratim normalnom životu. Kasnije je došao i film Skok. Sad, znači, ti si kroz pravljanje tog filma opet prolazila kroz te trenutke. Jel ti to predstavlja neki teret? Jeste. Film Skok se zapravo snimao 2015. godine i evo nedavno je bila premijera u Komak dvorani 7. septembra, tačno na godišnjicu saobraćajne nesreće, tačno 8 godina od saobraćajne nesreće. Film je trenutno u bioskopima, svim bioskopima u Srbiji, tako da se može pogledati. Neke stvari su snimane kao live-u, jer to je bila 2015-16. sezona koju sam ja igrala u Crvenoj zvezdi. Ali, kao što si rekla, neke stvari smo morali da snimamo retroaktivno i naravno da je posebno emotivno bilo vratiti se na mesto nesreće gdje stoje spomenici našem bivšem treneru i generalnom menadžeru. Tako da je to onako probudilo posebnu emotivnost u cijeloj ekipi koja je došla na to mesto. I ono što je meni bilo najčudnije kad smo došli tamo jeste da je saobraćajna nesreća desila možda 50 metara od velikog znaka za opreznu vožnju. Tako da je možda eto i to jedna od poruka ove emisije. Ovo je stvarno jedna motivišuća priča i onako dirne u srce. A mene zanima šta ti pamtiš kao najveći izazov u svemu tome? Pa odluka da se vratim na parket. To je nešto što sam zaista dugo razmišljala da li da to uradim jer naravno da se moja košarkaška igra promijenila preko 50% u odnosu na to kako je bilo ranije. Ali opet tu su ti prijatelji i to ljudi koji čine razliku. Oni su bili konstantno uz mene i sjećam se da i moj kondicioni trener i moja najbolja drugarica Branka Luković, da u tom periodu oni su me nekako vukli, ajde dođi da istreniram, ajde dođi da vidiš kako je, zašto se ne bi vratila. I tako je to nekako, su meni to usadili u glavu da ja zapravo stvarno počnem ozbiljno da razmišljam o tome. I na neki način sam se odlučila da odradim to. Opet kažem, jeste se moja igra promijenila, ali nekako ja sam i malo tvrdoglava i onako i nadžija, tako da nisam željela da dopustim da mi sudbina završi karijeru i da eto život odredi kad će biti kraj, nego sam htjela eto da odigram tu jednu sezonu, da se oprostim od košarke na pravi način. Svaka čast. I sad, spomenula si da su te bodrili tvoji prijatelji, roditelji i ostalo. Koliko je to presudan faktor u svemu? Pa mislim da jeste presudan faktor. Mislim da je podrška u pravim trenucima izuzetno važna. Pored porodice i prijatelja imamo i tu činjenicu da je moja sportska proteza rađena u Parizu uz pomoć Francuske federacije i našeg košarkaškog saveza i da nije bilo svih tih ljudi, ne bi bilo ni cijele ove priče, ni mog povratka na parket, niti bilo ni filma, niti bilo čega drugog. Tako da mislim da je na neki način to pravi pokazatelj da ljudi prosto treba da sarađuju, da treba da bodre jedne druge, da treba da budu tu jedni uz druge, pogotovo u tim nekim teškim trenucima, ta ruka podrške mnogo znači. E sad, sjeti se onog perioda pre nezgode. Koji su ti problemi bili? Evo sad ja dok pričam s Ognjenom, ja nemamo gdje da izađemo, nemam 11-ku iPhone, kola su mi se pokvarila i mislimo da su to naše najveće neki problemi. Da, to je sasvim normalno. Mislim da sam i ja bila takva u tim nekim tinejdžerskim danima. Ali eto, mislim, može da se vidi na mom primjeru i to je nešto što je mene saobraćajna nesreća i taj deo života i naučio da treba da uživam u nekim sitnim stvarima, da se ne treba pretjerano opterećivati nekim sitnim pa ni krupnim problemima. Jer onako u životu sve ide ovako u krug, okreće se, tako da jedan dan ste dole, drugi dan ste gore. U jednom trenutku život ne krene kako treba, ali to sve prođe. To je ona, već sam to govorila i ranije, čuvena priča o dve kutije, crnoj i beloj, pa jedno treba da otvoriš kad si srećan, a drugo kad si nesrećan i na obe piše proći će. Tako da zaista mislim da su prepreke tu da nas naučete neke životne lekcije, da je to kad prevaziđemo njih,
budemo mnogo jači nego što smo bili. Ali uhvatiš sebe da se sad nerviraš oko neke gluposti? Pa uhvatim, iskreno, ali onda se vratim na ovaj način razmišljenja. To je sasvim normalno da se ljudi počnu nervirati oko neke gluposti, ali zaista se trudim da to bude što kraći, da što pre to nekako prevaziđem, jer život je stvarno lep i, kažem, treba uživati u tim nekim sitnicama. Kratak je, tako da treba da ga provedemo na najbolji mogući način. Evo, Milijana, mislim da je neko pucao i da je... Je li to nova gošća? Da, tu je. Izvoli! Ćao! Ćao! Dobrodošla! Dobrodošla. Još jedna devojka od koje možeš da učiš ovdje. Tako je. Ja sam Ljubica Vrenjo iz Nevesinja. Drago mi je, Ljubice. Zdravo, Ljubice. Dobrodošla u Akademac. Da, bolje je vas našla. Ljubice, evo, dolaziš nam iz Nevesinja, završila si organsku hemiju. Da. I čak Savet Univerziteta u Novom Sadu dodelio ti je prestižnu nagradu za studenta generacije u prirodno-matematičkoj sferi, je li tako? Da. Koliko sam ja informisan. Da. Sada, zašto baš hemija i zašto baš sve desetke? Kako te, šta te motivisalo? Pa hemija... Ali pazi, sve desetke. Da, prosek je 10. Da. Jel tebi to čudno svaka Naravno čast? Da jeste. To je jako velika motivacija za ostale studente. Pravi primjer. Hvala. Pa iskreno nisam se ni ja nadala tome. Hemiju sam upisala u srednjoj školi. Mi se taj predmet najviše svidio. Nekako sam se najviše u tome pronašla, ali nisam ni znala šta me očekuje tek kad dođe na fakultet. Samo sam nekako sa tim bila najpribližnije mi je to bilo. I onda kada sam upisala fakultet, išla sam sa mišlju, ma ajde, samo rješava ispite, piši bilo koju ocjenu, polaži. Bilo koju ocjenu, desetku. Sve su desetke. Super si ti to izorganizovala. Ja sam uvijek učila, maksimalno trudila se, dosta sam vremena ulagala u to, ali sam nekako očekivala to je dovoljno za prolaz. I onda kada sam počela da polažem kolokvijume i maksimum i bodova, desetke, ja bila kao šta je ovo, nešto mi čudno, ali dobro. I baš sam bila iznenađena kada sam taj prvi semestar u januaru očistila sa svim desetkama. I onda kada sam shvatila da to zapravo ide meni, onda sam nastavila u tom nekom da, miru. Ali evo i ti si dobitnica i dvostruke Vukove diplome, koliko sam... Jeste, pa uvijek sam bila ambiciozna. Vazda sam teža nekoj perfekciji i nekako sam htjela da to bude sve kako treba. Vazda sam razmišljala što imam bolji prosjek u školi, lakše će se upisati u osnovnoj školi, lakše će se upisati u gimnaziju. Ako imam bolji prosjek u gimnaziji, lakše ću upasti na fakultet i u dom i tako. A šta je formula za sve to? Motivacija, uspjeh? Jel to znači da je motivacija bila budućnost, znači ono što te čeka? Da. To ti je glavni pokretač bio? Pa jeste, uvijek sam nekako, nisam nikada sebe doživljavala da živim samo u sadašnjosti, u sadašnjem trenutku, iako je to loše, vjerovatno, treba više uživati u ovim sada danima koje proživljavamo, ali nekako sam ja vas da razmišljala dosta godina unaprijed i kao šta ću i kako ću. Vas da u nekom malo sam se i plašila i da li ću moći to sve. I zapravo sam, da, to mi je bio glavni pokret. Ali ima tu mjesto za uživanje i za zabavu sad pored toliko uspjeha? Mene to zanima. Ima. Pa verujem, te posebno zanima. Tokom fakulteta sam nekako vazda organizovala svoje vrijeme kao tri glavne sekcije. Jedna je za odmaranje, spavanje, uživanje sama sa sobom. Druga je samo učenje i odlasci na fakultet, sve to. Treći je druženje. I onda je uvijek nešto malo stradalo, da tako kažem. Ako sam htjela i na fakultet i da se družim, onda je malo san stradao. Malo ga je bilo manje nego što je možda trebalo.
Onda kada me nije bilo do druženja, onda sam samo učila i odmarala, a onda je bilo i dana kada nisam ništa učila i samo znači, uživala. Znači, ovo možemo izdvojiti kao formulu tvog uspeha. Pa da. E sad, verujem da će sve zanimati, izvini Ognjena, pogotovo tebe će zanimati, koliko je sati to za učenje u proseku? Sad ovi što gledaju reći, ah, pa da verovatno je ceo dan učila da bi imala sve desetke. Pa, šta znam. Mislim, to mi je uvijek najteže pitanje kad me postave kao koliko učiš. Nekako mi je to zavisi od dana do dana. Nije kao da sam sada imala striktno uči 10 sati u toku dana. Ne, nego jednostavno koliko vidim da mi treba vremena da nešto pređem, pređem. I koliko je zahtevan predmet. Da. Ali pored svega toga stigla si da dođeš do Graca, do Tehničkog univerziteta. Kako je tvoje iskustvo sa tim? Pa to je bilo, naš fakultet je taj konkurs kao postavio da imaju mogućnost studenti hemičari, biohemičari iz tih srodnih nauka da malo odu u Grac na nekih mjesec i pol dana i da tamo vrše jedno malo istraživanje, dobiju svog mentora i tako rade i onda prezentuju na kraju te svoje rezultate tamo pred određenom komisijom. I eto, ja sam bila konkurisala, zato imala sam jedan kratki intervju i mislila sam da je loše prošao jer sam se bojala svog engleskog jezika. Međutim, odmah su stigle rezultate da sam primljena i bila sam baš srećna i još eto mojih 5 kolega i onda smo eto u periodu jul-avgust 2019. tamo bili i imali smo vremena i za putovanja i za istraživanja samog tog grada, pa smo išli u neke susjedne gradove, obilazili, a također smo imali i na fakultet neke obaveze od prilike 8 sati sam tamo provodila neke eksperimente, postavljala sinteze koje nisu bile ni najuspješnije, ali nismo imali ni dovoljno vremena da sada baš nešto revolucionarno uradimo. Kad smo već kod studiranja u inostranstvu, Nataša, nismo te zaboravili i priču kod tvog studiranja. Ti si bila u Velikoj Britaniji, ako se ne varamo. Jesam. Ja sam upisala master studiju u Velikoj Britaniji na Northumbria univerzitetu u Newcastle. Sad to nema veze sa hemijom i matematikom. Ja sam, što se toga tiče, uvijek bila katastrofa. U pitanju je management i liderstvo. Tako da je to bilo jako interesantno dvogodišnje studiranje. Imala sam tu sreću da bude long distance, tako da sam malo provodila vreme tamo, malo sam više bila kod kuće. Jako mi je bio interesantan sistem školovanja, da se čitaju prosto neki naučni radovi, pa se pišu akademske disertacije koje se kasnije ocenjuju. I jako mi je bilo interesantno i baš mi je drago da sam imala tu priliku da odem tamo. Evo, kad smo već kod studiranja u inostranstvu i kad već pričamo... Nisam imala desetke, nemoj da me pitaš. Ne, nikako. Dobro, znaš kako kažu, za ocene na fakultetu se ne pita. Znači, sam položio ili nisam položio, to je to. Prolazna ocena. Tako je. Mi imamo jednu gošću koju ćemo direktno pozvati iz studija. Da čujemo iskustva kako su Italije. Čuli smo Grac, Britanija, imamo sada gošću iz Italije. Vi nastavite slobodno, Nataša, otkrimu koje su prednosti studiranja u Velikoj Britaniji? Joj, kako teško pitanje. Pa zapravo... Svi kažu da je tamo teško živjeti i da je teško snaći se. Jeste. Ja sam imala tu sreću da moja kuma je studirala tamo. Nismo bili u istom gradu, ali smo mogli da neki način da podelimo ta iskustva. Britanci su onako malo hladniji narod, tako da je teško otići tamo. Ja sam opet imala tu sreću da sam malo vremena provodim u Newcastle, malo više u Beogradu. Ali bilo mi je jako interesantno da što prosto nema odgovaranja. Da. Nije da kao bubate neki predmet na pamet i onda vas neko ispituje. Ovo je više bio način da se eto, čitaju tuđe iskustva pa se na osnovu toga pišu svoje disertacije i na neki način se daje svoje mišljenje. Što je ostavljalo puno tog prostora da se ubaci taj neki lični pečat. Evo, sad rekla si da su Britanci hladni. Međutim, imam informaciju da su Italijani mnogo prisni. Sad ćemo da čujemo Katarina. Ćao, Katarina. Ćao. Čuli smo sad kako je studiranje u Gracu, kako je u Britaniji. Ajde ti nam otkri, ti si trenutno u Italiji na masteru. Kakva je situacija tamo? Koliko se razlikuje studiranje u Italiji u odnosu na ovo u Novom Sadu i Srbiji?
Pa u suštini na osnovu mog iskustva mogu da kažem da u Italiji pretežno studije su praktičnog tipa, mnogo manje, pošto sam ja na masteru. Masteri su mnogo praktičniji za razliku od studija kod nas gde smo više okrenuti teoriji, što mislim da je čak možda i prednost studiranja u Italiji zato što ipak dobijemo priliku da zaista se oprobamo u nekim poslovima i da vidimo šta nam zapravo leži. Ti si na masteru, možeš nas podsjetiti, korporacijski menadžment, ukoliko se ne varam, je li tako? Korporativna komunikologija. Eto, vidiš, Ognjene, nikad neću naučiti. To da je u Novom Sadu nema. To je malo iznad proseka Reci za nas. Reci kako je funkcionisalo, kako su vas motivisali da što bolje radite? To, koliko znam, je različito u odnosu na nas. Pa, konkretno moj master je bio, mi u principu uvek radimo u timovima i oni su nas motivisali tako što bi najbolji tim uvek dobio neku vrstu nagrade. Uglavnom, nagrade su bile tog tipa da bi se neki od naših projekata zaista i realizovao za određenu kompaniju za koju bih mi radili projekat kao naš finalni, rad za različite predmete. Tebe svakako Srbija negde dobila si vetar u leđa, ti si dobila Dositejevu stipendiju, ali pored toga, da li si imala neku motivaciju? Tako je. Pa konkretno studenti u Italiji mogu da, to jest inostrani studenti koji studiraju u Italiji imaju pravo na sve stipendije kao i studenti, kao Italijani. Tako da mislim da je to velika motivacija, pogotovo za nas koji dolazimo iz zemalja gde nam ipak ta vrsta novčane pomoći je neophodna da bismo mogli da odemo tamo. Pored toga, ja mogu da kažem da sam ja dobila i Dositejevu stipendiju za studiranje u inostranstvu, što mi je pomoglo da pokrijem svoje troškove tamo. S te strane je to dobra novčana motivacija, ali pored toga, samim tim što dobiješ priliku da ostvariš neke kontakte, da upoznaš ljude, da radiš na konkretnim projektima, mislim da je to s akademske strane drugačija vrsta motivacije. Katarina, Ognjen mi već cupka, tako da moram brzo da idem. Samo mi reci, je li istina da Italijani nisu hladni? Naravno da nisu. Oni su sjajni. Znači, možemo u Italiju. Naravno. Hvala ti puno, čujemo se i vidimo se. Ćao. Hvala vama, čao. Evo, nekako čuli smo različite iskustva. Ovo, šta je ono to što nama fali ovde, a imamo u inostranstvu? Uf, pa to je jako teško. Kada je školstvo u pitanju, naravno. Ja mislim da se ne ulaže dovoljno novca u obrazovanje. Mislim da vas da i škole i čak fakulteti krpe kraj sa krajem i da nekako to leže na entuzijastičnim pojedincima da dovedu određene projekte na fakultete koje će onda i budžet da napune na neki način, ali ne mislim da se stoji da se stipendije daju studentima i da se podstiču na taj način, to je u redu, ali mislim da fakulteti često imaju nedostatak novčanih sredstava. Bar taj PMF možda mi se čini da nije toliko bezbjeđen koliko bi trebalo. A već vidjela sam u Gracu, mnogo je to i veća zdanja i mnogo više se ulaže novca u to i neke stvari koje oni bacaju otprilike kao neke, ne znam, nije staklene oruđe kojima se složimo mi hemičari, mi ih recikliramo 100 puta, a možda ne bi mislim trebalo. Mislim da je takva situacija na svim fakultetima. Levo da, ja bih mogla da se okrenem što se tog sportskog dela tiče. Zaista kod nas je jako teško baviti se profesionalnim sportom, a pritom ne zapostaviti taj akademski deo života. Nažalost, ne postoje institucije kao što su američki koledži gde vam je sve onako pažljivo isplanirano, gde prosto možete da postignete sve što treba. Tako da definitivno da je to nešto što fali. Ja znam po mojim, gotovo drugarima iz srednje škole, da je puno njih zbog toga i tako rano odlazilo u inostranstvo. I evo, hajde sad da zaključimo. Da pošaljete neku poruku. Motiviši naše kolege da imaju sve desetke i ti, Nataša, da nastave. Ja neću ovo za desetke. Ne. Pa, ajde da kažem da ovaj, eto, možda na ovom mom primjeru, ovo što smo pričali na samom početku, ovaj, se vidi da ništa nije nemoguće, da ljudi ne trebaju da ograničavaju sebe jer su te neke granice samo u našim glavama. Tako da treba jasno postavljati svoje ciljeve i hrabro grabiti ka njima i ne postoji ništa što je nemoguće. Moja poruka je da se bavim onim što
nas zadovoljava, ispunjava i ne treba se forsirati do nekih maksimuma i treba samo raditi, treba samo davati svoj maksimum od sebe, ali ako vaš maksimum nisu sve desetke, ne morate se forsirati zato što to će vas samo unesrećiti i samo ćete se mrziti bez veze. A vi, dragi naši, budite dobro i pratite nas sljedeće nedelje. Vidimo se. Pozdrav! Pozdrav!